igrača, a možda najteža situacija u poslednje. Sigurno da je najteža situacija, ovaj, dosta novih momaka je sa nama. Krećemo polako da radimo, ovaj, možda malo kasnimo sa radom, krenuli smo na ovaj, poslednji, ali sigurno ćemo raditi dobro, ambicije kluba, trudit ćemo se da držimo na visokom nivou. To je to. Pa dobro, sigurno da utiče to i na igrača, ali trudim se da održim koncentraciju na trening naredni i da spremno uđemo u novu sezonu. Mislim da može da utiče to na nas, ali dobrim radom možemo to prevazići, zavisi od tima i od... Jesam, imao sam program neki koji se radio sigurno mesec dana i... Dobro, drago mi je da se vidi. Hvala.